Znači obična voda. Može oni kreni. Danas je jedna jako lepa stvar, 99% vas nikada u životu nije vidjelo ovako nešto. Slobodno mogu da kažem da razbijamo jedan veliki mit, jer ćemo prikazati u realnim uslovima kako se motor čisti bez kidanja, znači jednog dela sa motora, tako da Bajić moj obavezno ostanite do kraja videa. Sve više krševa dolazi kod nas sa zapada, auti koji su ubijeni, razvaljeni, lupani, vraćena kilometraža, taksi vozila, auti koji su bili u špediciji, znači auti koji su jednostavno ubijeni od života. Da li ti treba takav automobil u tvom dvorištu, za tvoju porodicu, za tvoj novac? Naravno da ti ne treba, zato Bajo moj koristi obavezno Car Vertical kad kupuješ polovan auto, a uz to imaš i kod ROG za dodatnih 30% popusta. Max Carbon garaža u Novom Sadu, već smo bili ovdje par puta sa svim mojim automobilima, ovog puta smo sa Peugeotom. Peugeot iako ne izbacuje nekakve greške, ponaša se u vožnji, perfekcija, sve je to top, ali iako ste vidjeli Auspuk da je čist na autu koji sam pokazivao, ne znači da motor unutra nije zaprljan. Evo Auspuk od Peugeota, čist ko suza. Evo mlađe generacije, ne znaju šta je ovo sigurno. Nek mi piše neko ako zna šta je ovo. Pišite u komentaru vi koji znate. Šta je ovaj teleoptik, mlađe generacije pojma nemaju, znači šta je ovo? 805 ml aditiva još imaš u tanku. Ovaj tank aditiva je 2 litra, što znači da još nekih 8 deci imaš. To je za? Ovo je aditivi za DPF. Pospešivanje regeneracije DPF-a. U suštini EGR je zaprljan, nema zatvaranja uopšte zbog gareži. Koncentracija čađavosti u katalizatoru je 200 ppm, što je otprilike 4 puta više od dozvoljenog. Od dozvoljenog, eto vidiš. Evo sad je EGR totalno otvoren, znači uopšte ti nije registrovao, evo tek sad klapna počinje da radi. Međutim, pozicija nije dobra u leru, imamo na gasu otvaranje, što je okej, ali zatvaranje nema. Zatvaranje je bož sačuvati. I treba mu vremena da se vrati, i polako se vraća. Pritisak je dobar. Da čekiramo sve to što treba, da pustimo dekarbonizaciju u motor, a sad ću vam pokazati jedan EGR kako izgleda kad je zapravljan ovdje na stolu, koji ćemo raditi, praktično ćemo pokazati na klipu automobila koji je zapravljan, također čađav, i EGR koji je također prljav. Kako izgleda dekarbonizacija, znači na delovima ćemo raditi ovim direktno dekarbonizaciju, da vidite što se u stvari dešava u motoru kada uđe vodonik u sagorevanje. Ovo je EGR od 2.0 TDI motora koji je dotrajao zbog samih naslaga gareži. Klapna je zapekla i jednostavno aktuatori, verovatno i solenoid, su otkazali i on je završio u smeću. Ovo je klip od multijet motora Fiatovog koji je faktički pregoreo. Loš kvalitet goriva, nepravilno sagorevanje. I evo, dobijamo naslage na samom klipu. I to ćemo da pokažemo praktično kako će mašina za dekarbonizaciju da odradi čišćenje bukvalno ovih delova, da vidite kako to u stvari izgleda. Odradit ćemo pola, znači pola ćemo ostaviti prljavo, pola ćemo očistiti vodonikom, da vidite kako to izgleda u motoru. U stvari koristit ćemo generator koji se koristi za dekarbonizaciju. Ova creva ćemo spojiti tamo što sam rekao na onaj brenner. I onda ćemo da pustimo vodonik i da ga zapalimo tamo na ova dva dela, da praktično pokažemo šta vodonik u stvari radi ovakvim delovima. Za vas koji ne vjerujete u dekarbonizaciju, današnji video će biti perfekcija. Šta se dešava, pošto mnogi pitaju šta se dešava za gareži ovo, gdje završava ta sva garež, Johnny, gdje završava garež? Garež završava, znači sagorevanje vodonika oslobađa 0% nus produkta. Što znači da vodonik ima jako burnu reakciju sa gareži, to je sa ugljenikom. Jako burna hemijska reakcija i samim tim sagorevanjem ta garež i jednostavno taj nus produkt isparava u vazduh sam, to jest u kondens. Tako da ako bude ostatka, evo, otpašće na belu površinu, vidjet će se, tako da... Pošto mnogi kažu zapuši se DPF, zapuši se ovo, zapuši se ono, to je jednostavno nemoguće. Tako da ćete sad vidjeti kako u stvari vodonik bukvalno sagori svu ovu garež, jednostavno nema
otpada sa strane. Ovo izlazno crevo za vodonik, naš sami pištolj za varenje. Odnosno brener koji se koristi za autogeno zavarivanje. To ćemo da spojimo. Samo nam čak i ne treba, pošto je uzdano. Tako je. Evo da ne bude zabune, znači spajamo generator, znači ništa nije spojeno nigde. Direktno iz generatora ide crevo. Sad ćete vidjeti kako gas, u stvari vodonik, kako gori. Što mnogi ljudi ne vjeruju, kao vodonik se pušta u motor, ovo ono bez veze. Sad ćemo da upalimo vodonik. Zato nam potreban ovaj brener. Evo vidite kako to sve funkcioniše. Da provjerimo temperaturu vode. stepeni nam je trenutno temperatura. Tačka paljenja vodonika je na 50 stepeni. Dobro. To nam je jako bitno da je ovdje manja temperatura. Sad ćemo da startimo najmanji program. To je za 2000 kubika. Startovali smo program za 2000 kubika, on traje 45 minuta. Evo, prošli su 2-3 minuta. Vodonik je već krenuo da izlazi napolje. Spajamo bubler. Spajamo bubler ovdje. Evo vidite kako već to počinje da brboće. Znači, generator vodonika. Ušli smo količinu za 2.0 motore. U suštini, svi motori do 2000 kubika rade na ovom programu. To je neki 1400 do 1600 litara, pošto je vodonik nestabilan, pa ne može da se kontroliše. Znači, negdje između 1400 i 1600 litara. Znači, 1600 litara gasa prođe u tretmanu kad se pusti vodonik u motor. Sad ćemo da vidimo kako vodonik ide. Znači, obična voda. Evo, možete vidjeti kako vodonik izbacuje napolje kroz ovaj brener. To je to. Evo ga, sad će Johnny zapali vodonik, da vidite kako vodonik u stvari gori, pošto mnogi ne vjeruju da vodonik gori. Evo, gledajte ovo. Evo, ovo, ljudi moji, gori vodonik. Vjerovali vi ili ne? Ne znam da se bolje vidite. Da, no vidi se, brate, nema to sada se ne vidi. Ovo je, znači, bukvalno ko autogeno zavarivanje. Pogledajte vi šta je ovo. Može oni kreni. Ništa, krećemo. Krećemo sa klipom. Hoćemo na pola, jel da? Na pola, brate, znači ide polunka jedna. Gledajte šta se tu dešava. Pogledajte osovinicu klapnja posle samo 2 minuta tretmana. Kao što možete vidjeti, osovinica je bukvalno već čista. Posle samo 2 minuta puštanja gasa na ovaj zaprljani EGR, osobina je sad prohodna. Koliki su izduvni gasovi na ovom Peugeotu. Cilindra. Tako je. Merimo na 3000 obrtaja. Merimo na 3000 obrtaja izduv. U suštini, tvoji gasovi na Peugeotu su vrlo korektni. Vrlo korektni, zadovoljavajući. Znači, Peugeot, kao što sam rekao, nema tih. Znači, AdBlue radi svoje.
Tako je. Znači, na usisnu granu dotopive može i na protokomer, ali kod tebe je mali prostor pa ne može da treba prođe. Puštamo ponovo količinu gasa za 2.0 motora, tako? Do 2000 kubika. Do 2000 kubika. Svi motori do 2000 kubika su na istoj količini gasa. Dobro. S tim da ovi slabiji motori 1.0, 1.2, 1.3 u suštini i na pola tretmana su čisti, ali uvek puštamo do kraja. Do kraja. Dobro. Peža se čisti. Još jednu stvar da napomenemo, znači kao što ste videli na snimku, vodonik kad sagoreva ovako u otvorenom prostoru, ovo oslobađa mnogo veću temperaturu, a pali se na oko 50 stepeni. U autu radna temperatura 90 stepeni, on ne može da pređe, znači ne može da poveća temperaturu motora u suštini. Tako je. To je jako bitno, a evo, čisto da bacite pogled na klip, kako izgleda klip koji smo čistili, koliko je čist, a vidite ovaj deo ovdje koji je ostao prljav. Sad ćemo da vidimo je šta se dešava. Jeste 50 bara, dobro. Sad je otvaranje gera momentalno. I dosta brže se vraća i više.